Dosetke iz dečijeg sveta. Opet Mita. Isti Mita bio je veoma dosetljiv. Žao mi je što nisam zapamtio sve njegove dosetke. Jedared dođe pokojni organđija k Mitinom ocu da primi platu za neke jorgane koje mu je pravio. Taj je jorgandžija, kao sada ga gledam, imao jednu nogu kraću, jedva da je dopirala drugoj nozi do članka. Mitin otac, ne znajući koliko duguje za jorgan, zapita: "No, majstore, kako stojimo?" Pre nego što je majstor odgovorio, prišapne Mita ocu: "Na jednoj nozi." Smiljka se dosetila. Uzmem ja moju Smiljku, nije bila ni pune 2 godine. Na kolena pa se zabavljamo kako mi znamo. Ja je pitam: "Gde ti je ruka?" Ona pokaže. "Gde ti je druga ruka?" Pokaže drugu ruku. "Gde ti je oko?" Pokaže drugo oko. Pokaže. "Gde ti je uvo?" Pokaže drugo uvo i to pokaže. "A gde ti je nos?" Ona pokaže prstom gde joj je nos. Sad se meni prohte da je malo dovedem u iskušenje, pa je zapitam: "A gde ti je drugi nos?" Ona se u prvi mah malo zbuni, zamisli se, pa na jedared prstićem svojim pokaže na moj nos. Neustrašivi Đura. Malog Đuru nisi mogao tako lako zaplašiti. Stavili ga u krevet, ali on neće da spava. Dadilja proba da ga zaplaši, čim ga sve nije plašila. Govorila mu: "Sad će doći otac, sad će doći mati. Idem da zovem odžačara." Ali badava, Đura se ne boji. Na jedared doseti se dadilja, pa mu reče: "Eto ide kurjak." Na te reči Đura skoči iz kreveta viknuši: "Gde je da ga jašim?" Nije sramota. Timica nije dobro učio. Isto to je morao 3. razred ponavljati. Mati ga je karala: "Zar te nije sramota? Tako veliki, pa da ideš 2 godine u 3. razred. "Pa šta? Naš je gospodin učitelj još veći, pa je već 8 godina u 3. razredu, odgovori Timica. Sađenje. Naš komšija zaklao je senas svinjem, pa nam poslao kobasica. Među kobasicama bila i jedna mala i kratka za našu malu macu. Kad su posle doneli te kobasice pečene na sto, pojede maca svoju kobasicu te izvadi drvce na kome je bila kobasica nadvena, te reče: "Sad idem u baštu, posadit ću ovo drvce u zemlju, pa će do godine opet roditi na njemu kobasica." Mudrijaš. "More dete, pa ti si opet iskrivio petice." Štikle: "Šta ću da radim sa tobom?" "Ali za Boga, mamice, da nisam ja tome kriv." "A da ko bi drugi mogao biti kriv?" "A zar ti ne znaš, mamice, da je zemlja okrugla? Pa kad ja po okrugloj zemlji idem, kako će onda da mi ostanu petice prave?" Rešetke. "Gde si bio, sine?" "Bio sam sa ocem u štedionici, ali neću više nikad tamo ići." "A zašto?"
To mora da su jako rđevi ljudi, sigurno hoće i da ujedu. A po čemu ti to sudiš? Pa ja tako mislim kad su zatvoreni u kavezu. Spremio se. Tržeći po bašti, Gavra zapne pa podere pantalone. Smesto u sobu pa se spremi, dobit ćeš batina, reče mu mati. Gavra pokunji nos i ode. Kad je mati posle pol sata dođe u sobu, ima šta i vedeti. Njen Gavra gurav. A šta je to? Pa spremio sam se za batine. Stavio sam pod kaput tatin šal i šubaru.